Pozdrav svima, u ovom videu radimo uniju skupova. Recimo, imamo skup A, čiji su elementi. Otvorimo bitiću zagradu, da ćemo nabrijati elemente. Recimo, 0, 1, 2, 3, 4, 5. I recimo, imamo skup B, čiji su elementi. 4, 5, 6, 7 i 8. Mi treba da odredimo uniju ova dva skupa. Dakle, imamo A, uniju obeležavamo ovako, skup B. Dakle, A unija B i sad treba da nabrojimo šta taj skup sadrži. Unija znači da treba da ispišemo sve elemente iz skupa A i iz skupa B. Dakle, u skupu A imamo 0, 1, 2, 3, 4, 5. Dakle, svi elementi skupa A su ispisani. Sad treba da ispišemo elemente skupa B. S obzirom da skup A sadrži 4 i 5, ovde nećemo ponovo zapisivati 4 i 5, nego ćemo samo zapisati 6, 7 i 8. Dakle, s obzirom da 4 i 5 imamo i u jednom i u drugom skupu, dakle, zapisujemo ih samo jedan put. Kako ovo izgleda na Venovom dijagramu? Nacrtamo skup A. S obzirom da vidimo da ova dva skupa imaju presek, imaju zajedničke elemente, dakle moramo da nacrtamo presek ta dva skupa. Ti zajednički elementi, rekli smo 104 i 5, idu zajedno, dakle ovde u D presek, a ostale elemente, dakle 0, 1, 2, i 3 zapisujemo u skupu A, a u B nam ostaje 6, 7 i 8. Unija ova dva skupa su dakle svi elementi iz skupa A i iz skupa B. Dakle, bukvalno sve ovo predstavlja uniju. Hajmo da uradimo još jedan primer. Recimo, elementi skupa A. Dakle, to ne moraju da budu uvek brojevi, mogu da budu čak i slova. Recimo, uzmemo A, B, C, D, E. Skup B, recimo, neka bude E, F, G. I sad, A unija B, dakle, to su svi elementi, pa ćemo prvo prepisati A, B, C, D, E. E, dakle, E ne ponavljamo dva puta, nego dodajemo F i G. Što se tiče Venovog dijagrama, dakle, imamo presek, tako da crtamo ovako. Imamo A, imamo B. I sad, dakle, zajednički element ovde je E, stavljamo gde je presek i recimo ovde imamo A, B, C, D, a ovde nam ostaje F i G. Ajmo da uradimo još jedan primer. Recimo, skup A je jednako. Uzet ćemo brojeve 1, 2 i 3. I recimo, skup B 0, 1, 2, 3, 4. Dakle, šta će biti A unija B? S obzirom da vidimo da je A u stvari podskup skupa B, dakle, sve elemente skupa A sadrži i skup B, zato je A podskup skupa B. Tako da će A unija B u stvari biti skup B. Ošte ne moramo ni da nabrajamo, nego samo kažemo to je jednako B. Ili naravno možete ukoliko vam je to zbunjujuće i da nabrojite. Dakle, 0, 1, 2, 3, 4. Kako bi ovo izgledalo na Venovom dijagramu? Dakle, sada nemamo, dakle, da kažemo presek kao malo pre, nego u stvari imamo da je A podskup skupa B. Pa koliko je ovo skup B, A će biti, dakle, unutar tog skupa nacrtan, jer A je podskup skupa B. I ovde stavljamo 1, 2 i 3 kao zajednički elementi, a 0 i 4 će ići ovako. I dakle, ovim smo rešili ovaj
primjer. Dakle, prilikom crtanja vodite računa da li imamo neki podskup ili ne. To je sve za ovaj video. Pozdrav!